Mladi ljudi koji su oboleli od COVID-19 sve češće gube bitku sa ovim virusom zbog raznih skrivenih autoimunih bolesti, upozorila je profesorka dr. Danica Grujičić. Najveći problem je što veliki broj ljudi ne zna da ima zdravstvenih problema, a kamoli da je nosilac neke od autoimunih bolesti poput Hašimota, psorijaze, lupusa, problema sa crevima. Tek kada se nađu na udaru nekog jakog i podmuklog virusa kao što je COVID-19, dolazi do naglog pogoršanja zdravlja, komplikacija, teških kliničkih slika i, nažalost, smrtnih ishoda. Kao lekar neuroonkolog znam gde mogu da očekujem komplikacije kod mojih pacijenata i pripremam se za to. Kod korone ne mogu da shvatim kako toliko mladih umire, a koji su navodno pre toga bili zdravi. Duboko sam ubeđena da je tešku kliničku sliku, ali i kobne posledice kod njih izazvalo stanje njihovog imunog sistema. Kada bismo sada unazad analizirali sve te ljude, ubeđena sam da bismo našli neku autoimunu bolest za koju možda ni zaraženi nisu znali da je imaju, kaže Grujičićeva. Ona napominje da je to zabrinjavajuće i nešto na čemu mora da se radi jer je reč o bolesti kod koje se drastično pogoršava zdravstveno stanje iz sata u sat. Sa tvrdnjama profesorke Grujičić slaže se i infektolog dr. Žarko Ranković. Prema njegovim rečima, pored lošeg imuniteta, autoimunih bolesti ili nekih drugih hroničnih oboljenja, fatalne posledice kod korone može ostaviti i samo burno reagovanje zdravog organizma. Nema pravila za njeno delovanje. Ono što jeste strašno jeste što zbog nje bitku sa životom gube i mladi i jedri. Iako nisu prethodno bili bolesni, kada takav virus uđe u organizam i počne da napada zdrava tkiva i ćelije, dolazi do snažnog i burnog imunoodgovora koji dovodi do teške kliničke slike, ali i fatalnih posledica, naglašava profesor Ranković.